Pre svega, mislim, mi smo pričali prošli put vezano za povećanje samog budžeta i načina koji u stvari sredstva trebaju da se planiraju na osnovu stvarnih potreba. Mi smo još uvek u pregovorima, dogovorima sa državom, čini se da država čuje i da negde se stvari pomeraju, a sad u kojoj meri će to biti izmenjeno, da li će to biti iznos, da kažemo, koji je procenjen kao iznos od kojeg bi se praktično lečili svi oboleli ili će to da bude manje, mi to sad u ovom trenutku zaista ne znamo. Ja sam sigurna da s obzirom da je, koliko ja znam, samo tri pacijenta za koja je sad u ovom trenutku, kad je u pitanju ova dijagnoza da je potrebna terapija, s tim da mi se tu moramo da napomenjamo da kod Duchennove mišićne distrofije postoji više različitih mutacija, da tu postoji različite terapije za različite mutacije. Tako da je tu i za drugu mutaciju pojavila se u stvari terapija, tako da očekujemo negde da će i ta grupa pacijenata sledeće godine prosto tražiti lečenje. Ja sam, mislim, ono što je negde, da kažemo, najvažnije jeste da i sami lekari budu ti koji će, iako mi stvarno svi uvek imamo dobru saradnju sa njima, ali nekako mislim da su doktori ti koji trebaju da vrše pre svega pritisak. Naravno, tu smo mi pacijentska udruženja, pacijentske organizacije, mi kao krovna organizacija. Tu su negde, znači mi smo, da kažemo, lekari su naši saradnici, saveznici u toj borbi, oni su ti koji trebaju da izvrše pritisak da se terapija odobri, pogotovo kada su efikasne terapije u pitanju, a do sada sve ono što smo imali negde za retke bolesti zaista su bile efikasne terapije, a kao što svi negde znamo jeste da su retke bolesti naprosto takve da je vreme ključno i da nažalost nekada svaki dan, nekome mesec dana mogu da promene apsolutno dalje tog života ukoliko primi terapiju ili ne primi. Upravo tako, ja sam juče u nas ostavio, krenula je trka s vremenom. U konkretnom slučaju, mali Mihajlo, majka Ana ga je vodila u Niš na terapije, ja ne znam da li idu još uvek, i sad, šta je sledeće, koliko vremena treba se čeka na taj ataluren? Ja sam juče čuo od vaše kolege da Slovenija to ima, da Hrvatska ima, a šta je s nama? Pa ja negde kažem, mislim da je negde ovde, iskreno, ja pre svega sad ispašću da nisam možda i dovoljno informisana, ali ja ne znam da li su zahtevi predati za tu decu. Mislim, ono što je jako važno da su zahtevi predati, to je meni ono što je meni ostalo nepoznanica, ja sam žalost nisam čula sa Vladanom, ali to je, na primjer, moment da li su zahtevi predati i ko uopšte vodi brigu o tim zahtevima. Jer o tim zahtevima ne možemo mi da tražimo informacije, to traže sami roditelji i lekari. Zato ja kažem da su lekari ti koji su ključni u ovoj borbi, jer su lekari ti koji moraju negde da izvrše pritisak. Za mene je poražavajući zaista da ja znam koliko dugo se i sam udruženje bori za terapiju i koliko ima ta terapija potrebna. Za mene je lično poražavajući da terapija postoji, a da ona nije dostupna pacijentima u Srbiji. Ali kažem, to je jedino zajedničkim snagama kada su tu i pacijentske organizacije i lekari, onda može da se izvrši pritisak da se prosto, jer kako da kažem, koliko god da se izdvajaju sredstva za budžet za retku bolest, da sredstva nisu dovoljna. I to je ono što predstavlja problem. Suštinski, jedini problem je novac. I to je negde, da kažemo, nešto na što, nažalost, mi u ovom momentu nismo mogli da, ne znam da li možemo da utičemo, to je, mi se trudimo da utičemo da sredstva budu značajno veće, jer negde procena je da je za retke bolesti potrebno oko 14 milijardi, a mi ovom trenutku za budžet za retke bolesti izdvajamo 3 milijarde. Tako da je to značajno bi bilo povećanje i eto, ja kažem, kada je Mihajl u pitanju, to jest kada je ova dijagnoza u pitanju, ja se zaista nadam da će u 2000, pošto sad je negdje kraj godine, sad će novi budžet, ja se zaista nadam da iz tog novog budžeta će se naći sredstva da oni prime terapiju, jer negde, mislim, da su previše čekali.